Da li se neki deo knjige odnosi na život možda Jelene Rozge ili to koliko je ona promenila vaš život? Ne, odnosi se na život Jelene Rozge, postoje tu dosta njenih pesama. Kao što su pre svega Cirkus, zato što je Cirkus negde glavna pesma koja pokreće celu priču, znači već u četvrtom pogledu shvatamo da je ta pesma jako važna za nastavak priče, pa onda idemo pauza, dok se dešavaju neke nemirne stvari, pa se onda cirkus nastavlja, ali generalno mogu reći A da li vaš život podsjeća nekada na cirkus? Pretpostavljam da. Da, kako ne. Kad smo već kod cirkusa, koja vam je omiljena cirkuska tačka? Cirkuska tačka, ovu koju ti upravo izvedeš. Ovo mi je omiljeno.